Ako ste se pitali kako izgleda staza ka uspehu, evo odgovora, ovako. Ako ste se pitali kako izgleda sunce i vedro nebo, izvolite ovako. A ako ste se pitali kako izgledaju zvezde, krenite sa nama ovom stazom pravac u Grand Restoran. Da, gde nas očekuju uzbuđeni kandidati za novu zvezdu Granda. Uključili smo naše specijalne nišansko-mikrofonske sprave. Krećemo da se upoznamo sa prvim kandidatom. Nišani... Pali... Brate, Grand je zakon. Vrena, nišanili smo šefa. Izvolite ga, šefe. I ne morate da kažete fala. Dobar dan, mladi gospodine. Dobar dan. Neki su kukali na Matricu, pravdali su svoj neuspeh. A kako ti stojiš s njom? Matrica, original. Nemoj da lažeš, pa da bude ako ne daj Bože ispadneš Matrica ovo, Matrica ono. Jeste, šio mi ga Đura. Taj. Ne laži. Uglavnom sam iskren. Iskren je uvek, sem kad ne govori istinu. Vidiš, stvarno ne laže. Drugovi Makedonci, zdravo! Zdravo, ja sam. Ček, nemoj da srpski je. Rešili smo da učimo makedonski. Ja sam Boban Canevski od Skopje, od Makedonije. Baš vo Skopje? Točno, od Skopje, znači ne od Zelenikova i od Dračeva, od Skopje, od centra od Skopje. Ovde je najzad lepo to vreme, a vo Skopje? U Skopje hladno. Nemoguće, pa kad si krenuo kad ti je bilo hladno? Sabajli. Zapali još. Sa čega? nikad nećemo naučiti ovaj makedonski. Nego cenim da voliš Šabana. Jel teži kao član žirija ili za pevanje? Pa težak, ja znam da je težak za pevanje, to je sigurno. A koliko si ti težak za pevanje? Ja, čisto da znamo, ako pobediš morat će tebe da skidaju sljedeće sezone. Da, imam jedno 90 kilo, je teško pevanje. A šta je tajnata na tvoje ta samouverenost i taka to? Mene mi je dijafragma dobra, znaš, džapne malo i dijafragma je super i ono, odlično, Šaban, Toše, sve, nije problem. Uvek je neki organ važan i glavni. Dijafragma, policajac i oni što se rimuje sa palacom. Da. A čemu služi ta tvoja medicina? Se otvori ono grlo se otvori. Da, sve, odlično. Čuli smo sve što se tiče medicine i dobrog pevanja. Naučili smo malo makedonski, a sad idemo na čas bosanskog. Brale, gdje si? Tu sam već druga sezona, u stvari drugi put, prošle godine sam bio i tako. Ček, sad ja, jesi li se spremu? A to dobro ti ide ovaj bosanski. Ja šta? Joj, vala, drago nam je. Čak sam i tekst naučio. Tiži tekst, a šta? Od obje strofe. Nemo da pričaš. Nemo da mu veruješ. A treća će zbog treme biti... Povusi djole, a i malo mi ga potegni biti. Pa ja šta, ima treme. Ipak, izaći na grandovu scenu nije mala stvar. Sa časa bosanskog idemo na čas opšte narodne ribologije. A druže, imaš li devojku? A to je tajna, neću da otkiram ništa. A imaš li onda verenicu? Koja je verenica? Nemam verenicu, nemam. Nemam. Solo smo. Opasan si ti ženskaroš, priznaj. A to je moj fah. Dobar ti fah je. Poštanski je. Ne izmišljamo toplo vodu. Apsolutno se slažemo. Sad si srećan i zadovoljan. A šta je bilo prošli put kad nisi bio nešto nasmejan? Glasači za tajli. Dolazim iz Zagreba, imam 28 godina. Evo ti sad malo učenja hrvatskog, kaj pa ne? Aha, dobro, pa kako bi rekao imali umora, brate? Imali umora? Aha, jesi umoran? Došao sam umoran, ali više nisam. Kad vidim ovakvu atmosferu, kad vidim ovo sve ovde. Kad vidim binu i reflektore, sav živnem i opet sam onaj stari. Nema umora. Druže stari, da li si poznat u Hrvatskoj? Da. Znaju mene svi. Samo uvjerenost mu ne manjka, ali to može biti neko maćeha, neko majka, ne? Bez treme, fin, optimističan, idemo napred. Znači, pevaćeš nam nešto veselo iz Europe? Ispod palme na obali mora rastaju se... Ja sam Stefan Bogdanović, ovogodišnji kandidat i prošlogodišnji sam bio. Isto tako da se opet družimo i ove godine. Svaka čast, Stefi. Uporno se uvek isplati, bre. Pucaš na daleko ove godine, a? Pa ni manje ni više. Kad idemo, idemo. Odmah. Na veliko. A ti obgrljeni što se smešaš, koji ti beše? No, nešto si nam poznat. Ja sam Aleksandar Popović. Isto iz Niša, pa da. Mi smo se družili pre dve godine, pa da. Joj, kuku nama, kako zaboravi smo čoveka i to ime i prezime. I posle zime. Nego šta misliš, kako će da reaguje tvoj imenjak i prezimenjak?
Pa ja mislim da će se obraduje. Obradovao se kad me video na audiciji. Okej, a šta pevate večeras? Ja pevam Ilijadu, pošto on peva Odiseju, ja ću Ilijadu. Neki nam kažu da nekad preterujemo sa šalom, je li to istina? Prema meni ste bili odlični. Odlični. Ja sam prezadovoljan bio, tako je. Pa tako je, šala je šala, znači god račun bila. Nek se smeju ljudi, da. To je najbitnije. Naravno, tu smo rekli. To su bila dva nasmejana mladića iz Niša. Interesantno, bez niški akcenti. A mi idemo na čast crnogorskog. Čoče, izvoli. Što treba da kažemo sad? A kažite, Čoče, jesi li kad učestvovao možda? Drugi put učestvovao sam prošle godine, pa sam ispao. Što si ispao, kukavče? Krajnike se operisao i možda posle nepunih mjeseca sam ipak došao na takmičenje i onda... A dobro se opravda pred braću Crnogorci, inače bi ti zamjerili. Učestvujete li vi? Mi ne smemo da učestvujemo. Jel, kad bi mi zapevali, bio bi kraj Zvezde Granda. Hoćeš da čuješ malo kako pevamo, a? Jel? Šta pevate? Pevat ćemo Oj svijetla majska zoro. O, teška pesma. A da jeste, vama je teško čim se spomene zora. E, ovi Crnogorci su nepopravljivi. Nećemo pevati da bi naši gledaoci ostali u dobrom psihičkom stanju, već idemo dalje. Još jedan raspevani Makedonac. Siguran si vo sebe, Batko? Siguran sam u sebe, znam nekak ja otpevam dobro. Pa, ki vidim. Je vidi me, nego jesi li zadovoljan s matricom? Sve je super, materica je. Ama nismo te pitali za matericu, nego za matricu, mate. E, malo se ne razumemo, ali smo skapirali da ti je žena trudna. Da. Okej, čestitamo, idemo do sljedećeg. Odakle si, Bato, gde živiš? Zadnje 3 godine sam konstantno u kafani. E da, sljedeće pitanje je ono kako živiš, ali mislim da je to suvišno pitati sudeći po prethodnom odgovoru. Da, zato ćemo te pitati šta je razlog tvog izlaska iz tog raja. Pa sam se odlučio da prijavim na natjecanje. Dobro, iz raja u još veći raj, a? Imaš li još neki razlog? Čisto da vidim da mi Sale kaže da li znam da pjevam ili ne. A to će ti pre Saleta reći žiri. Puno sreće! Ti ja vama jedva sam čekao da vas sad tu poznam, vidim tamo lutajuća kamera, ovo ono vamo, tamo smijeh s vama. Kasnije se možemo i mi zarakijat. A ovakva ponuda se ne propušta. Pa i mi da živim u kafani 3 godine, mašala. Ja šta? Makedonac ove sezone ko pleve, bre. Pevaju pa razbivaju. Lele, vi dole svi pevate, bre, kako ste tako muzikalni? Tatko mi, brat mi, čiča. Ma reci svi, nemoj da se muči sa nabrajanjem. E da, dobro, došao si nam, pevat ćeš, a imaš li neku koreografiju? Sjake, mešam malce. Ti da mešaš, je. E, nemoj, aj varati. Ostavi to za žensku grupu. Sramota, bre, da muškarac meša. E. A baš me sramota, ne znam šta da kažem. Što, i ti bi da mešaš, pa te sramota? Pa stidljiv sam mnogo. Nemo bre da si stiljiv i kako se zoveš? E, čekaj malo, taj naglasak mi je nešto poznat onog, kao da ga je učio da priča Dejan Ćirković Ćira. Da, možda mu je neki rođak. Je. Kako se zoveš, ali ozbiljno? Ne, ozbiljno Dejan Kostić, a ozbiljno Milan Tasić. Oj Milane, jabuko sa Grand Grane, želimo ti kao i svima ostalima mnogo sreće na nastupu. Da, malo treme one pozitivne, dobre glasne žice. Blagonaklonost žirija. Da, i more obožavateljki. Aj to, i šta sve ide u sto. Da, vreme da se razilazimo što se restorana tiče. Uskoro idemo do Grand Studija da vidimo šta se tamo lepo dešava. A pre toga samo nešto da prezalogajmo i desertiramo. Da, brzo se vraćamo.